Postajte milioner. Razmišljam da je pneo vezano sa gasom, vazduhom, pneumatika, vazduh. Marijane, bili ste u pravu. 6000 dinara. Ja bih želio da koristim pomoć publike. Pomoć publike. Uzet ću i pomoć 50-50, pola pola. Najbolje. Bio sam ubeđen da je između A i B, ali sada više nisam siguran. Ali ovoga puta, bili ste u pravu. 600 dinara. Lepih žena ima, crne guje nema, stare knjige se prodaju, a u pitanju ću mučke poce. Ja sam mislio će biti nešto u vezi voditelja kviza milionera, ali ovde ipak u pitanju ovi cevi su. Najpopularniji kviz na svetu, želite li da postanete milioner? Već je ovo četvrta emisija, već se polako opuštamo, uigravamo i počinjemo da, nadam se, ostajemo i malo veće sume novca nego u ranijim emisijama i uvek veće sume novca. Večera sa nama prvi takmičar, Vladimir Šobot, koji je u prethodnoj emisiji osvojio 3000 dinara i zagarantovao sebi 3000 dinara da ih ponese kući iz ovog studija, ma šta da se dogodi. Vladimire, dobroveče, kako se osjećaš večeras? Evo, večeras je mnogo bolje nego prošli put. Manje treme, opušteniji, vidjet ćemo. Večeras u publici? Večeras u publici, mnogobrojni prijatelji, prvenstveno moj prijatelj Marko koji je bio i prošli put sa mnom. Nisam teo da menjam tim koji je dobio. Evo tako. Moram samo se zahvalim posebno Marijanu Marijanoviću, takmičaru koji je nastupio u prošloj emisiji. Gospodin je došao sa svojim sinom iz Odžaka da mi pruži podršku. To samo dokazuje kakva je solidarnost među takmičarima. Kviza, želite li postaviti milijona? Zaista je to, ovo je samo bilo spontano i stvarno je tako reakcija i Marijana Marijanovića i Vladimira Šobota. Znači za opuštanje, zar ne? Kako da ne? Marijan Marijanović, kada je prvi put nastupio, isto, što se kaže, bio se odsekao. U drugoj emisiji, totalno novo i zaradio 24.000 dinara. Vladimir, da smo spremni na više? Probamo. Oni koji vas ne poznaju, radite u Radio Beogradu, završavate fakultet političkih nauka. Moram samo da napomenem, prošli put nisam, u redakciji su me pomenuli, redakcija je otvoreni program. Otvoreni program. Ovo je otvoreni kviz. Želite li da postanete milioner? Ukoliko zaista to želite, zapitajte se. Okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. Ovo je Vladimir Šobot, a mi počinjemo sa kvizom. Vladimire, prelazimo na pitanje, a pitanje glasi. Teniski turnir u Roland Garrosu održava se na betonu, travi, šljaci, tarafleksu. Teniski turnir u Roland Garrosu održava se na travi. Vladimire, imate neograničeno vreme za razmišljanje i još jednu vrstu pomoći. Pozvati prijatelja, to moram da vas podsjetim. I na 10 pitanja smo od 3 miliona dinara. Ukoliko netačno odgovorite, ne gubite novac, ali gubite mogućnost da zaradite 3 miliona dinara. Shodno tome, pitam vas za vaš odgovor. Konačan odgovor B, trava. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar, Vladimir Šobot, trava. Betonu nije, tarafleksu nije, šljaci jeste. Posle 1928. ovaj turnir se igra na šljaci. Vladimire, posle bitke svi su generali, je li tako? Naravno. Nisam zvao, stvarno, mislio sam, dvomio sam se među trave i šljake, ali mislio sam da je trava, pogrešio sam, ali tu smo da se igramo. Ovo je bio Vladimir Šobot! Generalni sponsor kviza. Želite li da postanete milioner? Kompanija Zextra. Diesel. Nova kolekcija.
sa kinešnje. Različito, atraktivno. Generalni sponsor kviza. Želite li da postanete milioner? Kompanija Zextra. Potrebno je bilo mnogo truda da sada je red za korak napred. Nedostaje mi nešto ekstra da bih za sebe mogao reći da sam uspešan. Zextra. Zaista ekstra. Ovo je zaista najpopularniji kviz na svetu. Želite li da postanete milioner? Zapitajte se. Ukoliko to zaista želite, okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. To je uradio Vladimir Šobot, seo na vruću stolicu, osvojio 3000 dinara, nažalost ne mnogo, ali lepo smo se igrali, kao što je i sam rekao. Ove telefone okrenulo je i večerašnjih 10 takmičara. A oni su... Franjo Glončak, Niš. Sanja Mirković, Stara Pazova. Gradimir Domović, Gornji Milanovac. Aleksandar Marinković, Novi Beograd. Dragana Veljković, Kraljevo. Stevan Đoković, Trstenik. Slobodan Sinobad, Jagodina. Zvonimir Sabo, Sremska Kamenica. Duško Ćurčić, Novi Bečej. Marica Nešović, Čačak. Bili smo na vrućoj stolici, a vraćamo se na igru Brzi prsti da bismo odredili ko će od ovih 10 takmičara pokušati da osvoji 3 miliona dinara. Nadamo se da će daleko dogurati i da će stvarno osvojiti neku sumu novca koja zaista nešto znači. 10 takmičara, nadam se da su spremni. Potrebno klimanje glavom s jedne i sa druge strane. Pravila su naravno ista. Trebalo bi tačno da odgovorite pitanje. Budete najbrži, uđete u vruću stolicu i završite svoj posao. Molim publiku u ovom trenutku da ne smeta takmičarima, ali i da ne pomaže takmičarima. Oni moraju biti jako koncentrisani. Prelazimo na pitanje. Poređajte ove gradove po veličini, a počnite od najmanjeg. Niš, Vršac, Pariz, Beograd. Neko je gledao, neko je brzo tipkao, neko se nasmejao, neko se iznervirao. U svakom slučaju, 10 takmičara je odigralo igru Brzi prsti. Da pogledamo prvo ko je tačan odgovor i pravi na redosled na postavljeno pitanje. Imamo prvo, naravno, najmanji grad, Vršac. Sledi, Niš, zatim Beograd i na kraju Pariz kao najveći. Da pogledamo ko je sve tačno odgovorio na postavljeno pitanje. A najbrži takmičar, Stevan Đaković. Stevane, kažu da ljudi kad pobede u brzim prstima osjećaju se onako, imaju tremu i to. Da li je to i kod vas slučaj? Moglo bi se reći. Moglo bi se reći. Udahnite duboko. Pomislite na 3 miliona. Idemo. Mislim. Naš sledeći takmičar, Stevan Đaković. Absolvent pravnog fakulteta u... Kragujevcu. U Kragujevcu. I sada sledi mala priča o Stevanu Đakoviću, absolventu pravnog fakulteta
rođen u Trstaniku 76. godine. Hobi, gledanje televizije, kog sam ja... Pa ne, hobi, ono, filmovi pre svega izdvojio. Filmovi? To je ono, neki hobi, posebno sport, redovno praćenje iz fotelje. Fudbal, uglavnom? Naravno, ali samo iz fotelje. Fudbal, košarka, ali fudbal, ipak fudbal. Svetsko prvenstvo se približava. Jasno. Dobro. Da li možemo još nešto da naglasimo? Ko će biti u publici? U publici je moja drugarica Jelena. Za sada samo drugarica Jelena. U publici, dobra podrška. Šta ima novo u Trsteniku? Šta su rekli ljudi kada su čuli da dolazite ovde da učestvujete? Ono, trudio sam se da ne slušam komentare ovih nedelju dana, bilo mi je tako lakše. Evo tako? A šta ćemo ako osvojimo 3 miliona dinara sa tim silnim parama? Snaći ću se. Mora neka fešta po Trsteniku da dadi. Snaći ću se. Evo tako? Snaći ću se. Snašli bi se već nekako. Naravno, ukoliko vi želite da učestvujete u najpopularnijem kvizu na svetu, želite li da postanete milioner, okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. Ovo je naš takmičar, Stevan Đaković, koji je upoznat sa pravilima, ali pravila ćemo ponoviti još jednom, koje su uvek ista. Takmičar ima neograničeno vreme da odgovori na 15 pitanja, koje mu ukupno mogu doneti do 3 miliona dinara. Jako bitna stavka da takmičar može odustati u svakom trenutku. Stevane, hoćemo li? Postoje dve zagarantovane sume, na petom pitanju 3000 dinara, na desetom pitanju 96.000 dinara i na 15. pitanju 3 miliona dinara. Imate pomoć pola-pola, pozvati prijatelja, pitajte publiku, ovoga puta mnogobrojnu i nadam se da će biti od koristi stvarno kada uzmu tastere u ruke, A, B, C, D i dobro izglasati i pomoći vam naravno svemu vam. Stevane, opet udahnite duboko, tako to ide. Nastavljamo sa kvizom. A pitanje glasi, parlament ne može da donese odluke ako nema internet, kvorum, posluženje, pešački prelaz. Pa, zanimljivo aktualno prvo pitanje, naravno tačan odgovor je kvorum, a očito da našem parlamentu trebaju ove ostale tri stvari. Znači konačan odgovor pod beg kvorum. Konačan odgovor kvorum i naravno tačan odgovor 300 miliona. Minimalan broj članova skupštine, tako? Idemo na drugo pitanje, koje vama može Stevane doneti 600 dinara? Idemo na drugo pitanje. Nekada se govorilo da svi putevi vode u Lisabon, Rim, Peking, Carigrad. I konačan odgovor je B, Rim. Rim kao konačan odgovor. I Rim kao tačan odgovor. 600 miliona. Idemo na treće pitanje za 900 dinara. Pitanje glasi. Barney je u seriji Simpsonovi šef policije, advokat, pijanac, gradonačelnik. Moj konačan odgovor je pod C, pijanac. Pijanac. To je vaš konačan odgovor. To je i tačan odgovor. 900 dinara. Koje piće pije pijanac Barney? Da, najvi. Pivo. Pivo, naravno. Nećemo sad ovo ostalo što Barney radi, to je sad nije baš za kviz milioner. Ali za kviz milioner je četvrto pitanje. I 1500 dinara, ukoliko tačno odgovorite. Pitanje glasi. U raljama života naziv je opere, dokumentarne serije, filma, putničkog broda. To je Bata Živinović, ima onu legendarnu ulogu. Naravno, konačan odgovor je C, filma. Filma, konačan odgovor. Ko je dao naš takmičar? To je i tačan odgovor. 1000 dinara. Film Rajka Grlića vam je doneo 1500 dinara. Dolazimo do petog pitanja, 3000 dinara, prva zagarantovana suma. Još 11 pitanja do 3 miliona. Izgleda blizu, zar ne? Idemo na peto pitanje. Pitanje glasi. Najpoznatije japansko alkoholno piće zove se bonsai, sake, tatami, seppuku. Moj konačan odgovor je B, sake. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar je sake. Ovo je i tačan odgovor. 3000 dinara. Evo pet alkoholnih pitanja, imali smo Barnija, imali smo sake, da vidimo sad, malo smo se naravno uz alkohol opustili.
Da pogledamo sad šesto pitanje. Stevane, tri vrste pomoći. Pola-pola, pozvati prijatelja, pitajte publiku, 10 pitanja do 3 miliona. Lepo i jednostavno zvuči. Idemo na šesto pitanje za 6.000 dinara. Umesto maturske slike u izlogu, prvi je album grupe Zana, Zdravka Čolića, Đorđa Balaševića, grupe Obojeni program. Muzika je moja najslabija tačka. Tako da bih već ovde morao da se odlučim za pomoć, pozvati prijatelja. Kog prijatelja ćemo pozvati, Stevane? Pozvat ćemo Marinu Lekić. Marin? Da. Da li ćemo Marini reći na kojoj se sve mi nalazimo? Pa može, svejedno. Mislim, nije neka... Čime se bavi Marina, inače? Profesor muzike. Profesor muzike. Tako da profesor sam... muzike, muzičko pitanje, živi u Trsteniku, da. Isto? Dobro, da vidimo kako će, da li će i kako Marina biti od pomoći. Marina? Da. Dobro veče. Dobro veče. Ivan Zeljković ovde i kviz. Želite li da postanete milioner? Da. Da li me čujete dobro? Dobro. Kako ste, Marina? Pa evo, fino. Sedite kući, uživate. Otvaramo. A vaš prijatelj Stevan ovde sedi, znoji se oko jednog pitanja i mogu vam reći da je baš vas želeo da pozove da mu vi pomognete za odgovor na ovo pitanje. Čime se vi bavite, Marina, inače? Pa, ja sam nastavnik. Nastavnik muzike? Da. O, pa to je sjajno. A zašto je sjajno, objasnit će vam Stevan. Molim? Rekao, to je sjajno. Da. A zašto je sjajno, objasnit će vam Stevan. A vreme kreće sad. Ćao, Marina. Slušaj pitanje. Umesto maturske slike u izlogu, prvi je album grupe Zana, Zdravka Čolića, Đorđa Balaševića ili grupe Obojeni program? Prvi album, umesto... Umesto maturske slike u izlogu. Umesto maturske slike u izlogu. Da li znaš? Umesto maturske slike u izlogu, prvi je album... Čiji? Alo? Alo? Čiji? Čiji je album, jel? Da. Đorđe Balašević. Hvala. Uš. Bile. Jesse Owens, sprint. 30 sekundi. Da li vam je pomogla Marina? Verujem da jeste. Verujete? Verujem da jeste. Imate poverenje u Marinu? Profesorku muzike? Vaš konačan odgovor? C. Đorđe Balašević. Sam uveren. C. Đorđe Balašević. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Obeležavamo Đorđe Balaševića. Dobro je da ste imali poverenja. Tačan odgovor! Đorđe Borašević. Hvala Marini. Rani mraz, krajem 70. godina, moje mami umesto maturske slike u izlogu, album Đorđa Boraševića. 6.000 dinara uz Marininu pomoć. Stvarno dobro, stvarno dobro. Dobro, napredujemo, imamo još dve vrste pomoći, pola-pola. Pitajte publiku i 9 pitanja smo od 3 miliona. Nastavljamo sa kvizom. Wilhelm Konrad Röntgen. Zaslužan je za pronalazak X zraka, rentgen aparata, ultrazvuka, radijuma. Rentgen. X zraka, rentgen aparata, ultrazvuka, radijum. U pitanju su X-raci. Moj konačan odgovor je pa da. Koncentracija je bila duboka. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar. X-raci. X-raci. Vaš konačan odgovor je i tačan odgovor. Bilo je malo rentgen aparat je dosta kasnije napravljen na osnovu pronalaska. Početkom 20. veka pronađen sam... Gotovo da sam bio siguran, ali ono, čisto malo da... Neka.
Ne, promislim. Razmišljanje, dugotrajno, samouvereno i naravno tačan odgovor. 12.000 dinara, ovo je sedmi nivo znanja, ima 15, znači još 8 pitanja smo do 3 miliona dinara. Pola-pola pomoć, pitajte publiku, mnogobrojnu pomoć i naravno samouvereno i koncentrisano. Idemo na sljedeće pitanje. Kinofobija je bolesni strah od fotografisanja, pasa, mraka, brzine. Kinologija je nauka koja se bavi psima. Kinofobija bi trebala da bude strah od pasa. Tako da... Mrak, kinofobija. Bioskopofobija. Fotografisanje, pasa, mraka, brzine. Dve pomoći. I neograničeno vreme. Uzeo bih ovde pomoć pola-pola. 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 U ovoj pomoći kompjuter odstranjuje dva netačna odgovora. Ostaje jedan tačan odgovor, jedan nasumice izabran netačan odgovor. Molim da kompjuter odstrani dva netačna odgovora. Definitivno pas. Ovo je bila samo potvrda. Čini mi se da je tako. Konačan odgovor? Pas. Pre nego što popijete? B, pas. Pas. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar. Kinofobija je bolesni strah od pasa. Da li ste nestrpljivi da saznate? Ma ne. Onda idemo na reklamu. Generalni sponsor kviza. Želite li da postanete milioner? Kompanija Zextra. Najnovija kolekcija Max Mara. Potrebno je bilo mnogo truda da bih postigao ovo. Sada je red za korak napred. Nedostaje mi nešto ekstra da bih za sebe mogao reći da sam uspešan. Potrebno je nešto elegantno, u isti mah i kvalitetno, sa stilom, da traje. Nešto nesvakidašnje, različito, atraktivno. Zextra. Zaista ekstra. Napravite pravu investiciju za budućnost. Na najatraktivnijoj lokaciji u Beogradu izgradili smo luksuzne stanove po vašim željama. Funkcionalne, bezbedne, savremeno opremljene po najvišim svetskim standardima. Budite svoj na svome. Bilo šta, zbog čega biste se kasnije kajali, pozovite Moptelov call center 063 9863. Generalni sponsor kviza. Želite li da postanete milioner? Kompanija Zextra. Diesel, nova kolekcija. Vraćamo se u studio posle reklama.
Ovo je zaista najpopularniji kviz na svetu. Želite li da postanete milioner? Telefoni, naravno, za prijavljivanje 041-240-240 i 063-98-24. Evo nas kod osmog pitanja. Stevan je zaradio 12.000 dinara, dao je konačan odgovor na osmo pitanje koje glasi: pasa. A pitanje glasi: kinofobija je bolesni strah od pasa. Stevan je bio jako strpljiv, nije se naljutio na mene mnogo zbog ovih reklama i očekuje da mu kažem konačan odgovor, koji je tačan odgovor. A tačan odgovor... pasa! Kinofobija, strah od pasa, bilo je lako. I glupo potrošen džoker. Ne, ne, džoker uvijek dobro potrošen. 24.000 dinara. Stigli smo do osmog nivoa znanja. Do 15. još 7 pitanja i 3 miliona dinara. Još jedna pomoć publike. Malo da publika zagreje prste, idemo sada na sledeće pitanje. I nastavljamo sa kvizom. Jedan od ovih političara bio je predsednik vlade Jugoslavije. Janez Drnovšek, Milan Stojadinović, Lazar Koliševski, Vladimir Vlatko Maček. Predsednik vlade Jugoslavije bio je Milan Stojadinović. Tako da je moj konačan odgovor pod B. Jedan budući pravnik misli da je Milan Stojadinović. Imate razloga da mislite, znate da je to ta, baš mislite tako? Mislite da znam. Mislite da znate. Bez pomoći publike? Bez pomoći. Publika nestrpljiva, hoće da... Biće prilike. Biće prilike. Kasnije. Ali ovo je baš konačan odgovor. Apsolutno. Konačan. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar. Milan Stojadinović. Da ste rekli Janez Drnovšek. On je bio predsednik predsedništva. Ne biste bili u pravu. Da. Lazar Koliševski. Ne biste bili u pravu. Vi ste rekli Milan Stojadinović. I bili ste u pravu. Pre Drugog svetskog rata. Jasno. Poznat period, istorija pravnicima. Jako dobro poznata. 48.000 dinara. Stevane, ukoliko tačno odgovorite na pitanje, idete na drugu zagarantovanu sumu, 96.000 dinara. Ukoliko netačno odgovorite, gubite 45.000 dinara. I samo ukoliko netačno odgovorite. Još 6 pitanja do 3 miliona. Nastavljam sa kvizom. Pre nego što je došao u špijansku agenciju, glavni junak stripa, Alan Ford, radio je u turističkoj agenciji, agenciji za pratnju, reklamnoj agenciji, agenciji za nekretnine. Definitivno je moj konačni odgovor C, znam da je radio u reklamnoj agenciji i nema šanse. Razmislite, Stevan. Ne vredi. Ne vredi. Ovo je jače od vas. Ali znam, baš znam. Ovo... znam. Obeležavamo reklamnoj agenciji. Da, C. A bili ste samouvereni. I bili ste u pravu, naravno, 96. Evo jednog iznenađenja. Moram samo da se potpišem, izvinjavam se.